Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovaj video, sam toliko uzbuđena za ovaj video jer sam ovaj video htjela da snimam od uvek, od kad sam bila mala, stalno sam gledala ovakve videe i dalje gledam i ovo mi je jako zanimljivo. Kao što vidite, otvaramo pakete sa AliExpressa. Ja sam skoro otvorila karticu i kada sam ja otvorila, tačnije račun u banci i dobila karticu, ja sam tako samo listala uveče, naprimjer ja ne mogu da zaspim. I ja sam svako večer pomalo samo naručivala gluposti sa AliExpressa i sada ja sam i zaboravila što sam naručila, tako da jedva čekam da otvorimo zajedno i da vidimo šta je sve tu. Bukvalno ima oko 15 paketića, tako da ajde, ne znamo dakle da krenemo. Ja se nadam da se nigde neće vidjeti moja adresa slučajno da pokažem. Tako da, ajde da krenemo. Joj, nadam se da neću nešto ni da isteču slučajno. Prvo jesu četkice. Inače, za sve što vas zanima, što sam naručila, gde, vi mi pišite na Instagramu, ja ću vam poslati link. Iskreno se ne sjećam ni koliko su koštale, mislim da su bile nešto baš jeftino. I čekaj da vidim, da li su te dobre što sam ja mislila ili su obične? Pa, ništa spec, očekivala sam možda više. Jer su, baš sam gledala recenzije i to stalno gledam i kao pokušavam da nađem one baš dobre. Od prirodne dlake, mada baš su mekane baš, ali mislim da su sintetički. Što znam, ove moje su od prirodne dlake. Što znam, isprobat ću pa vam javljam utiske, najvjerovatnije na TikTok live-u ili na Instagramu. Pratite me da bi bili u toku. Dakle, to je prva stvar. Jao bože, koliko sam ja gluposti naručila. Ne znam koliko se ovo zajedno koštalo. Možda nekih 30 evra. Ne vjerujem da bih više od toga dala za sve ovo. Ne znam. Dalje imamo ovo. Ovo je nešto veliko. Ovo su sigurno trepavice. Sad ćemo da vidimo. Jesu trepavice. Majka mila, kolike su. Ja nisam normalna. Dokle ću više da naručujem ogromne trepavice. Mislim, to se sve skrati i secka i to izgleda cool. Mada, ja već imala sam ove koje su baš ogromne. Ono su bilo kako vam trebaju mi malo ređe. Jesu ove malo ređe. Sad ćemo da vidimo kakve su. Mislim, to sve kad se secne, to bude top. Tako da... Pitate me stalno dakle koristim trepavice s AliExpressa. Sad ćemo da vidimo. Mada mislim da sam naručila još neke trepavice, tako da... Kako su mekane, kako su fine. Mislim da će biti baš cool kad se to secne. Da, ove su kao mačkaste. Da. Ali baš su velike. Oni baš prave sa ovom velikom tresom. Ali dobro, mislim da će to da izgleda lepo. Idemo dalje. Dalje je nešto ovo, nešto jako... Joj, molim te, ne reci da je ovo ono što mislim da jeste. Za Jovana nešto sam naručila. Ne, nije, ne mazem. Bože, što sam ja sve naručivala gluposti. 3D styling lock soap. Kao naručila sam neki sapun za obrvice. Auć, mada vidjela sam recenzije, vidjela sam da je dobro, zato sam naručila. Realno ova kutija mi ne treba. Mislim, običan sapun, kao ne može ništa da mi se desi. Ako su zato što je s AliExpressa, kao neće mi otpasti obrve. Ja se nadam. Dobio se i četkica, spuli. Mislim, ja inače ne začešljivam obrve, ali kao želim da ih krenem da ih začešljivam. Ovako izgleda. I sapun ko sapun gelić. Cool, mislim da je bukvalno isto ko ovaj Essence-ov, sad ću da vam pokažem. Da, definitivno. Probat ću pa ću vam javiti kao ovo, isto je, znači 100% sam ubeđena. I mnogo slatko ovo pakovanje. Pokvasite, prsnete i to. Javljam utiske. Dalje, znači to iz puli smo dobili. Dalje ide, dalje ide. Dalje smo ovo. Šta je ovo, čoveče? Jaj, ovo su šnalice za kosu. Kada se šminkate, ove pljosnate, znači ovo... Kada se šminkate ovako kosu, da sklonite s lica, da vam se ne presavije. Da, ovo je jako cool. Ovako. I onda vam kao neće vam se presaviti. Top. I roze, baš su slatke, ekstra. Dalje ćemo ovo, ovo je neka kutica. Šta je ovo točno? Ja nemam pojma šta je ovo. Sočiva!
Ne zezaš. Plava s očima. E, mislim, nemam baš plave oči. Ali kao... Inače, hoću i da krenem da koristim sočiva za rid. Tako da je taman da se malo naviknem. Kupit ću onu vodicu i sve to što treba. I taman ću da probam ova sočiva. Znate šta, snimam video za TikTok, ću to da snimim. Stavit ću sočiva i da vidimo da li će Jovan da primeti. Da li će Jovan da primeti ili bilo ko. Znači, stavit ću sočiva, neću nikome reći. Da vidimo. Dobija se kutica. Ekstra, znači treba mi samo ona vodica za sočiva. Top, dobila sam kuticu i evo su sočiva. I ako ne znam kome sam, mami sam rekao da sam naručila sočiva, još kad sam ih naručila, i ona je bilo fuzon ko naručuje sočiva s AliExpressa. Ali ja sam videla da svi živi naručuju sočiva s AliExpressa i kao da mi neće ispasti oko. Tako da, samo ću kupiti onu vodicu u apoteci. Tako da top. Ja da čekam. E, ovo sam bila u zonu prvo šta je, ali sam se onda setila da je verovatno traka za grudi, jer sam to naručila. Jer to sad zale. Čekaj, vidimo. Da, traka za grudi je. A flasteri oni za... Sam dobila? Sada ćemo i... Inače, ove trake za grudi, ja sam prvo pitala kod nas na Instagramu, koštaju preko 2000. Dobila sam i trake. Ove... Top, ovo zalepite i onda trakama. Ove trake koštaju preko 2000, znači možda 2500, ja sam platila ovo da 5 evra. Tako da, top, ovo mi treba za leto kad nosim majice otvorene i to. Ovo nemam pojma šta je, brate. Nadam se da se nije vidjelo moja adresa. Nemojte da gledajte, bre. Što je? Znam, masažer za glavu. Ovo je jako dobra stvar. Inače, znate da, samo me vidite kako mi... ovo je gumeno. Pre dobro. Jako za rast kose je bitna cirkulacija glave i da masirate. Ja stalno masiram rukama i stavljam ove moje ampulice. I onda mi glava onako bridi i kosa vam brže raste. Ali sa ovim je mnogo bolje. Ljudi, znate kako je ovo dobro. I prije, ovo je predobro. Ekstra. Piše braš. Ekstra, ekstra. Dalje, ovo je nešto napuhano. Napumpano. Evo ga. Ovo su načare za sunce, sigurno da se ne bi slomile. Ja, vidi kolike su doći, ovo meni da stoji. Dobija se i krpica. Šta je ovo? Ja sam isekla ovo nešto što možda nisam trebala. Nije, jes. Dobije se krpica i dobijete ih ovako, baš su lagane. Ja nemam naočare za sunce, mislim imam neke glupe stare, ne znam ni gde su mi. I nikad ni ne nosim iskreno naočare za sunce. Ali, rekao, ajde. Čekaj. Kako mi stoje, ljudi? Što je najče? Što ne znam. Kako mi stoje? Nemam pojma, iskreno. Pišite svi u komentarima. Ovo mi je jako bitno. Nemojte da me izneverite. Pišite mi u komentarima kako mi stoje naočare. Šta znam? Ne znam. Prvo što sam vaga neodločna. Drugo što inače ne nosim naočare. I onda kao... Ne znam kako mi stoje. Pišite mi kako mi stoje. Sad ga sam iskinula jednom svetlu u facu. Okej, idemo dalje. Dalje ide, dalje ide ovo. Jao, ovo je za Jovana. Jeste! Juj, koliki je, nisam ni znala da je ovo liki. Ovo je fotoaparat. Tačnije, privezak za ključeve. Izvini. Jovan i ja smo uleli sa njegovim drugom i devojkom od njegovog druga, pozdrav za njih. I njegova devojka je imala ovakav neki aparat, samo što mi imamo bolji, vidi kakav privezak za ključeve imala. I Jovan i ja kad smo to vidjeli, Jovan se oduševio, prezanimljivo je. Tako da sam ja ovo naručila za njega, da imamo, da se zezamo, da se igramo. Tako da, eto, ovo sam baš čekala jer je preslatko.
Ali ovo je baš veliki, ima ovo ispupčano. Ono je bio još manji. Ono je bio samo bez ove evo, kamere kao. Ali preslatko. Top. Top, top. Dalje, ovo su verovatno treparice. Čim je tako veliko, a lagano. Jesu, da vidimo ove kakve su. Ove su jako fine. Hello Lash Lover, buy with confidence quality, opa. Ove su jako lijepe. Mislim da će mi ove jako lijepe biti. Mačkaste. Da, da, da. Baš su lijepe ove trepavice. Ja, baš mi se sviđaju. Ove mi se jako sviđaju, više od onih. Ne znam za ove, vidite kolika je ova dresa, a vidite ova. Ali top, ove mi se baš sviđaju. Ja da čekam da ih isprobam. Tako da ćemo uskoro da imamo i neki make-up look i da stavim ove trepavice. Tako da me zapratite na Instagramu Grubarka, a imam i poseban Instagram za šminkanje Makeup by Gru. Ko nije znao, izvolite, idite, vidite. Joj, mi se približavamo kraju, meni žao, čoveče, kako sam ja brzo otvorila. Šta je ovo, brate? Što tanko ko flis papir. Nice! Mislila sam da je stakleno, da je providno. Ali mat je. Paletica! Na plastiku mi više. Paletica, kada se šminkate, tu možete da stavite, mešate pudere i tako to. Okej, nego sam mislila, mislim, nisam očekivala baš stakleno, ali možda i ja sam očekivala stakleno, ali nisam očekivala da je ovako. Ne sviđa mi se iskreno da je providno, bila bi lepše. Ali dobro, ostala su nam još samo dva paketa. Ja ovdje ne osjetim ništa, tako da moram da pazim da ne pocepam. Nemam pojma šta je ovdje. Jao, ekstra, ovo su vam oni za šminkanje tuferčići. Tipa da kada šminkate nekoga, stavite ovdje. Čekaj. I onda kad naslonite ruku da ga ne isprljete, za to je dobro. Dobro je za setovanje, to ću da isprobam. Čula sam da je baš dobro za setovanje. Uzela sam 4 komada. Ekstra, ovo je baš to, baš mi se sviđa ovo. Kad isprobam, javljam utiske, javljam da li valja, ali verovatno valja, sigurno. Last but not least, što bi ljudi rekli. Ja ne vam pojmo šta je ovo. Ovo je šljokice. Inače, ovo sam vidjela kod nas prodaju na Instagramu tipa 3 komada za 1000 dinara. Ne sjećam se koliko ovo koštalo. Sad ćemo da vidimo ovo. Ima 3 nijanse. Ja mislim da sam ja uzela... Nemam pojma koju nijansu. Sad ću im... Srebrnu možda ili zlatnu. Srebrnu sam uzela. Već je malo isurelo. Ali ovo je za leto. Fuck! Znate koliko mi se prasalo na sto. I imate ovo i onda to kao... Ali ja to sad neću da radim jer trebam da idem napolje. Joj, baš je messy. Ništa, vraćam u ovo. Znate koliko mi se prasalo. Kako sija! Predobro, to ćemo stavljamo na dekolte. Čekaj, slažnu maramicu. Stigli su još neki, ja mislim da su ovo tatini paketi. Stiglo mi je još paketa, ali mislim da je pisalo tatine ime. I da li sam ja na sve ovo dala jedno 2-3 hiljade, brate? Ja moguće. Da li mi je sve stiglo što sam poručila? Možda i nije, šta znam. Šta je ovo? I ovo nisam otvorila, bre. Da, ovo nije otvoreno. Dobro sam vidjela. Brate, ovaj video ni ne mora da se edituje, ono, sve in one take, što bi se reklo. Šta je ovo? Ne znam šta je ovo. Čekajte. Šta
Ovo sam naručila baš davno. Vidi kolicne. Ju, pokupa ti je ostalo. Da prespete parfem u ovo. Fi, ne radi poklopac. Ne radi baš. Kako se ovo uopšte sipa? Ajde probamo. Ovo je bukvalno bilo 20 dinara. I ne radi. Ok. Pogrešno. Ah! Sve se otvorilo, samo ne ono što trebam. Dok editujem video s kontam i setila sam se da se u stvari ništa ne otvara, nego samo da se dole na onu rupicu napompa parfem. I kao što vidite, isprobala sam one šljoki, zastavila sam ih svuda po licu. Tako da, eto da znate. Ok, neću eksperimentisati sada s ovim. To je to u suštini, pa nisam ništa spec, mislim jesam, slatke stvarčice sam kupila, gluposti. Sve mi se sviđa u stvari. A vama šta se sviđa? Pišite u komentarima šta se vama najviše sviđa. To je to, ljudi, što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju, nadam se da vam je bio zanimljiv, bar pola koliko meni, jer je meni ovo stvarno previše zanimljivo. Ljubim vas sve puno i volim, obavezno me zapratite na TikToku, Instagramu i bacite subscribe ovdje na YouTubeu. Ćao ljudi!